Evo jedan ludogorac, bugarski, rekao ki je kao magare. Puštili smo ga, pa će se dimo ovdje da vidimo da će otidne gore da nađe svinje, jer će se vrti ovdje na tamo, na ovamo, na tamo, na ovamo. Još ga ne interesuje da ide na gore. Zapalim jednu cigaru pa će vidimo. Evo ga ide na gore. Polagačke. Nego svinja. Vidi. Vide svinju, gleži ti se. A? Nego svinja gore. Dođe sama svinja. Evo ga. A u pogleda ga i ne te da otide na gore. Ovo je slabo. Imate 40 kila, malo lakši si od mene. Iski da mi ruke odozdo. Ona mi priča, kaže ripa na svinje. A ma kude ripu, kuj gatar. Pogledaj. Trebaš bi sad da otineš gore da ga zakoveš da ga ulaješ. Mada to je sve mladi keroj. Dobro, zalaja. Zalaja onu i micu što bega. A ruža otide levo. Dobro, dobro. Dobro, kako je početak? Dobro je. Zalaja. Ali napušta. Eno ga namo. Eno ga tamo. Zalaje. Te šest put. Pa te je kod mene da mi kaže. Šta je video. Imam pomalko interesuje ga. Pomalko ga interesuje. Bravo, bravo. Ajde, ajde gore. Ajde gore. Ajde. Ne sviđa mi se što zalaje pa zajebe dođe kod mene. Pa zalaje pa zajebe. Ako ga jurne sad gruža, sad će odmah dođe. I tega, vrća se skoro. Što se vraćaš be? Ode gore. Zalaja jedan put i vraćaš se, a? Ništa, ja moram da ulegnem s tebe malko. Bravo. Ajde, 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 ne ripaj na mene, ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, dođeš gore do svinje, zalaješ ga i dođeš si dole. Rekoliki si? Kukuružu. Ču, udari me jebati, će ripne na mene. Tako idi za mene. Ja ću idem ispred tebe, sad ti idi za mene. Ti se pa umori. Dok skočiš na gore, ti se umoriš. Znaš kako ide. Ej, lega, to iznad kolena. Do miške. Ej. Gazda povika, ripaš na svinje kaj gdje vidiš. Ripa te tamo kude bega svinja kozec. Kude svinja divlja, tu ne ripa te.
Tu mi je riba. Tako ja ću, idem da ih tražim, a ti idi ispred mene. Gileta smo zatvorili, a ruža i mica puštene. Ajde, ne ti ga gile vrzan. Svinje, ne znam gde su, ali ga odjurio, ene ih gore. Ajde, gila je zatvoren. Kao Rottweiler si, toliko si golem. Dođe bre vega gile, negi gore svinje kuda su otišle. Odeš je gore u gusto. Ej, Igor. Idi. Ej. Stojiš tu. Aj, ne idi svinje gore. Ide Vegu, ide Ruža. Dođi, Ružo. Ejde, ne isi. Ludogorac, kaže. Izvadi mi klas iz džep, izvadi. Bega, on juri. Znači, dok bega svinja. Eto ga dole. Ono je što bega, oni svi juru. Ono je što stoji. Čim stade svinja, on zajeb. Neće se vraća. Puštene ruže i gile. I gotovo. Ode da gore i zajela. Vidiš ruže kako juri. Odjurili te ruže. Odi. Odjurili te ruže. Odjurite. Dođi.